Republike i Srpski telegraf ekipa se uključila u akciju da pomogne Zori Ljubović i njenom unuku Dušanu. Prvenstveno je Dušana video Marko Nikolić, je li tako? Da. I on je saznao za vas. Kako je saznao? A ja sam mu pisala poruku, a dosta je ljudi, pošto je nama prvo ušla voda u kuću, pa posle 3 dana nam je pao breg, posrušio nam je šupu i nešto veša je zatrpao, štrik išao tako. Pa su ljudi videli, mi smo to mećali na Facebook, tražili smo da nam bilo ko pomogne. I ljudi su apelovali na Marka, Marko pomozi im, siromašno dete ovamo tamo, i tako da je Marko javio nam se, bio je prvi put ovde, rekao je da je u gužvi, ali da će gledati svom snagom da nam pomogne. I sad je, posle eto koliko vremena, mi smo digli ruke, mislili smo da smo poslednji na ovome svetu, pa posle su dali za Anđelu 5.000 još, pa kad god mi nešto potrebno, oni stvarno ljudi mi pomognu. Među vremenu odem preključe na posao i na poslu me zove Marko Nikolić. Zoro, gde si? Rekao, Marko, ja sam na poslu, radim u PKV-u, u Padinskoj skeli sam, preko Čupametlice. Kaže, ja sam krenuo, kaže, za titel, gde ti je Dušan? Rekao, Dušan ili je kući ili je na deponiji. To je njegova relacija. I on je došao, stigo stvarno čovjek pre mene i bio je s njime i snimao je tamo na deponiji i sve to. I oko 7 sati... Snimao je, bio je upravo kući kod nas. Da, posle je otišao na... I nije ja otišao na deponiju, to je Preključe je bio, pa da. A juče ti govorim. Ma ja kažem za kako je Marko došao s njim. A ne, govoriš za juče. A juče, ne, preključe uveče u 7 sati je Marko pustio prvu. Ovo. A juče ujutru Objavu to. javi se Centar za socijalni rad. Zašto sam ja dozvolila Marku da slika dete na deponiji, to je krivično delo. Drugo, dete na deponiji nema šta da traži i to je krivično delo. Oduzimamo ti Dušana, nisi više podobna da budeš staratelj. Ja sad da njega to sve slušam i ja kažem njemu, rekao, Voda Marko zna svoj posao. Voda Marko zna šta sme i šta ne sme. Ja nisam tela da se protivim čovekom, ja sam pustila čoveka da radi svoj posao. Među vremena ja nazovem Marka i počnem da mu kukam, Marko, rekao će da mi oduzme Dušana, kaže da nisam sad više sposobna da budem staratelj toga i toga. I Marko kaže, daj mi ono broj, ja mu dam, on mi ona spusti na zemlju. Kažete, kako ste vi dospeli u ovu situaciju da živite ovde? Pa znaš šta, mi nismo nikad ni, kad sam se udala i kad sam rodila 4 dece s Milanom, imam 2 blizanaca, Marka i Milicu. Milica je Dušanova mama? Ne. Ne? Milica nije, Ljiljana je njegova majka, a Milica dole živi. Moja drugi blizanac je ovde, Marko. Imam Biljanu, ona je u Austriji, otišla, više neće da se vrati. Tako da, mi smo sami ostali ovde. Marko je bio, Dušan je bio jako mali i bolestan. Njegova mama nije pazila sebe u trudnoći, pa je imala neku belu pranje, šta ja znam, pa je tu izdjelo dupe. Pa je mali imao rane neke po guzici i javila mi se žena iz Nemačke da udođem u Hajam, da se prijavim kao azilant i da će tamo da pomognu Dušanu. On je imao 10 mjeseci kad sam ja njega odnela, a vratili smo se sa njegovih 1,5 godina. I stvarno su nam ljudi tamo pomogli. A šta se sa vašom ćerkom desilo? Ona je što, ona je, kako da kažem, ona je želela slobodu, ona je želela provodak, izlaske, to je nju interesovalo, alkohol, to je nju tada interesovalo. Ona kad je rodila Dušana i kad sam ga ja odnela za Nemačku, ona je ko zna šta radila po Novom Sadu, ja stvarno ne pričam ja sa njom i ne mogu da se pomere sudbe, ja sam imala 6 dece, mislim sa čovjekom sam se rastala i sve, ja sam ostala ovde sama sa 4 dece u kući, 2 su već, kako da kažem, oženjeni, udati. Ja sam se borila sama kako sam umela i znala, ali mi kad smo se vratili iz Nemačke, ovde je bilo struje sve. Međuvremeno moj Marko i ta Ljiljana, oni su pravili žurke, pa tamo vamo, mi smo im slali pare da plaćaju struju, one nisu plaćali.
isključe im, oni se uključe, oni isključe i tako su nam izvadili sat. Ja kad sam se vratila, ja nisam imala dovoljno para da isplatim tu struju i na kraju sam odlučila što? Pa nisam ja kriva što nema struje, kome treba, neka pravi. Ja sam samo ovdje imam doživotno poduživanja. Ta kuća nije moja, ja samo imam poduživanja, a njih ima 4, pa ako im treba, neka naprave. Tako sam i odlučila, tako sam i ostala. A je li Dušan ima rođenu sestru? Rođena sestra mu je Anđela. A ono što je mati odvela 4, to samo po majci. Po majci. A šta je sa ocem? Oca nikad nije ni upoznao, ne zna ni kumu. Nosi vaše prezime, jel tako? Da, nosi i moje prezime. Dušan je kao vaše dete, jel tako? Pa od 5. godine, da. A pre toga vodio se, majka je Kod do... majke, ali pošto ga ne ostalo na autobuskoj stanici, ona je njega bila povela, tela ga da nosi u Novi Sad kod tog čoveka što su udala. Među vremenom on nije dozvolio da ona njega dovede. Rekao je da 2 može da primi, a 3 ne može. I tako da ona nije znala šta će i ovdje u Titovu na autobuskoj stanici ga ostavila, rekao mu je da ide kući. Među vremenom je bio mali, sedao na klupu, plako, naišla je policija valjda i vidjeli su plače, hteli su da ga pokupe, da ga donesu, ali on nije hteo. Ne, nije hteo da ustane sa klupe i držao se za klupu, nije hteo da dođe. I onda su zvali mog sina Marka, pa je njegova žena uzela bicikl i otišla po njega i dovela ga kući. On je dosta dugo patio, plako je za njome i... Za majkom Da, svojom. preboleo je to i sad, ne znam, sad i kad je ona bila, ovo sad skoro pre 1 mjesec i po dana, mislim ona kaže da ga ja nagovaram, da on ne kontaktira s njome, da on se ponaša prema njoj kako treba, on njoj je odvratno sve. Ne nagovaram ja njega, niti hoću. Dušane, kako se Dušo osjećaš tim povodom? Jel patiš za mamu? Ne, više ne. Jel ti baku doživljavaš svoju majku? Kao, pitate da li mene voliš kao majku. Tako nešto, u tom smislu. A da li tebe više volim od mame? Ne, nego, da li me voliš kao majku ili kao babu? Kao majku. Ti i baka ovde teško živite, Da. uslovi su teški. Da li ti imaš drugare, da li ti imaš, ideš u školu? Da, U kom si razredu? 6. A šta vama ovde nedostaje najviše? Šta vam nedostaje? Iskreno rečeno, najviše što nam nedostaje to je struja. Kad imamo struje, onda imamo sve. Mislim, ja perem ovde u kadi, grejemo vodu u Balonima? te balone i onda uzmemo, sipamo u lonac. Lonac je odnova snajka dole, sad trebalo je u jedan lonac sipamo tu vodu, moramo da je razblažimo pošto je jako vruća. Uzmemo bokal, eno ga tamo i tuširamo se. Taj sednemo na tu dačku, leti tako, a zimi imamo ovo korito i onda se kupamo korito i idemo kod Marka neki puta u kadu. On nama je rekao da slobodno možemo kad god hoćemo, ali ne znam, ja sam navikla. A je li tamo malo ima prostora kod Marka? Pa nema, ima u jednoj sobi, ima deklja soba, tu ima 3 kreveta, za njih 3, Milica, Uroš i Marina. Ime Anđela. I Anđela je sada prešla tamo, tako da Anđela spava sa Milicom, ona ima 3 godine, a Uroš i Marina imaju krevete na spratu. Nema prostora Ma prosto. nema prostora i ima prednji deo koji je bio soba kujna Marko, dok mu otac bio živ. Međuvremeno to je ušla isto voda, tako imaju breg, pa je ušla voda, pa je to poplavilo. Od nevremena, da. Pa su oni to sada uzeli, gurili su, trebaju da nameste te plafone i okolo da malteriše, ali situacija je teška, on nema posao, radi privatno na bale, na šumu, uče drva i... Vi imate 67 godina, ili tako? Šta ste se vi zarekli, malo pre ste mi u neformalnom razgovoru rekli kako ste se zarekli vezano za Ja kad unučić? sam uzela Anđelu, Anđela je imala 4 dana. I dobila sam odmah srdecu za nju. I onda kad sam dobila Dušana, i sada, pošto su bili teli da mi uzme do Dušana, ja sam se zarekla da ih neću dati, samo po cenu mog života.
ću ih pustiti da odu od mene i zarekla sam se da neću biti mirna, da neću sedeti iskrštenih ruku, dok god njima, baš lično njima, ne obezbedim bolje uslove da imaju televizor, struju i kupatilo, što su najviše želeli. Za mene je nebitno, meni je dobro i ovo i pored sveće, meni je to nebitno, ali bitno mi je da njih izvedem na put, da i oni osete šta znači imati. Da završe Na školu? primjer, Dušana nikad nije ni video struju u našoj kući, tako da ne znam ni šta znači struja i televizor ovde. Zna kod ujaka, tamo ide, tamo gleda televizor. Sad mu je Marko Nikolić kupio i telefon, sad će biti mirniji, manje će ići. Sad je zarekao se da više neće ići na deponiju, da sad ima telefon, da ne mora više da radi. Sad će se obaveže za školu, da mi dete završi školu i ja samo molim Boga da mi da zdravlja, ali slabo je to, pošto sam bolešljiva. Imala sam tu bronhijalnu astmu, imam svašta nešto, ali nebitno, ja kod lekara ne idem i neću da idem. Meni je sada posao kuća posao, da im obezbedim što više da imaju i samo molim Boga da uspem do njegove 18. godine, da i on stane na noge, da on bude punoletan, pa posle šta bude, nek bude. Želim, to sam se zarekla i to ću se boriti, dok god mi Bog da snagu i zdravlje, ja neću prestajati, ni da radim na njive, niti da skupljam pare, niti ništa. Leti je nekako lakše, raskladite se, možete i na reku, da odete da se raskladite i kupanje na polju je lakše, a zimi je preteško kupati se u kadi na dvorištu. Da, zimi ili se kupamo kod Marka pod dušem, u kadu, mislim tad stojeća kada, ili se kupamo u korito, stanemo i stuširamo. Unutra, unesete u kuću. Da, prvo se operemo do pola, pa onda kod pola. Ja kad se kupam, na primjer, on izađe dete ode kod Marka, dok se ja ne okupam. A on kad se kupa, ja zapalim cigaru, okrenem se, pijem kafu. A kako se grejete? Grejemo se na šporet i na onu peć. A drva snabdevate? Pa drva, kad ima drva, ložimo drva. Kad nema, onda kodemo na deponiju, nakupimo cipela i onu peć stavimo i naložimo, bude toplo, fino, unutra šta. Dručiji život nema, šta znam. Ja sam tražila više puta od opštine drva. Nisam dobila i kažem ti, neću više ništa od njih da tražim. Vi niste osoba koja se žali? Ne, nikada, evo, zna Centar za socijalni rad da ja radim, da se ja borim, ja baš kad moram, ja onda kodem i tražim. Baš kad moram, kad mi uvati ona situacija da nemam i da ne mogu da stvorim, ja onda kodem kod njih i o njima se obraćam. Inače, ne idem. Ja idem da radim, nije mi neka dnevnica, 2800 mi je dnevnica, 1000 dinara dajem Anđeli za put, pošto dete tek sad počelo da radi, ne može da namesti mesečno još. Ona je frizerka, završila je kurs za frizera. Ona radi u Papku u Novom Sadu kao frizer i daće Bog da sledeći mesec dobije rešenje za stalni radni odnos. I da stvori sebi bolji život. I da Marko, taj Milan iz Papka je obećao da će dati joj ne znam koliko platu, da će joj za mesečnu i da će joj za topli obrok. Tako da će meni opet onda biti lakše, ne moram da odvojam pare za njen put. Ona mi ostaje moji duki. A kako ste zadovoljni placem koji je Marko pronašao? Ne da sam zadovoljna, nego šta ja znam, kad je rekao da mi je kupio, meni su počele suze da idu. Ne mogu da verujem, još i sada. Ne mogu da verujem da smo mi dobili, da je on to obezbedio. Da, to obezbedio. I ljudi dobre volje, prvenstveno. On je rekao i ubeđivo me i sad, kad smo jutro pričali s njime, kažem ja sređujem papire u ponedeljak, plac je Anđelin i Dušanov. Mislim ta kuća. To je samo njihova kuća, nije moja. Ja ću imati samo poduživanja dok sam ja živa da budem pored njih. Ako hoću, ako neću, ja mogu da se vratim ovde, ili ja ovde imam poduživanje. Tako da, sve je to lepo, ali ja još uvek ne mogu da shvatim da smo mi dobili. Ne mogu, jer toliko sam bila razočarana. Imaćete struju, vodu, kupatilo. Kupatilo već ima, sve to već ima tamo. I to je sve regulisano na nuli, tako da oni će nam to renovirati, srediti i onda će nas tek ključ u ruke.
Dule, si sanjao taj dan duša? Nisam. Nisi verovao da će doći, jel tako? Da. Ne vjeruju oni i sad. Je li Marko sad tvoj najbolji drugar? Jeste. Konačno ćeš moći da pozoveš drugare da dođu, da se igrate u dvorištu. Imaš puno drugara u školi. Jel voliš školu? Idem. A šta ti je najteže ovde u ovoj kući? Je li ti hladno zimi? Ne. A leti, jel ti vruće? Jeste. Leta su ti znači teža. Jesam. I možda ti je bez veze da se kupaš u kadi napolju jer može neko da te vidi. Da prođe ulicom i da te vidi, jel tako? Dobro, kaže, ja se kupam u šorcu. Dobro. Mogu se i Marko.